Evo, jedno čekam da vidim šta je to što se na Google-u može naći kad se ukuca Ivo Štrlić. Da vidim. A, ranjeni orao. Pa da, jedna od meni najdražih uloga je upravo uloga u seriji Ranjeni orao, gdje ja igram profesorku klavira, Branku. Nisam ovo, isto da zavete možda. Dobro. Profesorku klavira Branku, jednu nežnu ženu, onako tužnu, ali uvek raspoloženu za umetnost i za zaljubljivanje. Jedna od, mogu slobodno da kažem, uloga na koje sam najviše ponosna. Da ne bacim, zalepit ću na sebe. A, Iva Štrljić, Voleti u Beogradu. Pa da. Moja treća knjiga Voleti u Beogradu. Jako volim tu knjigu, baš zato što slavi Beograd. A! Iva Štrljić u Slagalici. I moram da kažem da nisam jednom bila u Slagalici, nego nekoliko puta. Mislim, okvirno negde 4-5 puta da se moje ime našlo u Slagalici. Jako je zabavno kada vidite sebe u kvizu, posebno u jednom takvom kvizu, a pored toga, zabavno je jednako tako i kada rešavate ukrštene reči pa naiđete na svoje ime. Mislim da od onog trenutka kada sam ja počela se bavim glumom, u ukrštenim rečima više ime vrbe nije bilo toliko zastupljeno koliko je počelo da bude zastupljeno ime glumice Štrljić. Tako da sam odmenila malo vrbu, da se vrba malo odmori. Ćerka Milana Štrljića. Pa da, pa nema. Evo, ja sam baš pomislila doći ću kod vas, pa neće biti tog pitanja, ali to pitanje je prosto neminovno. Pa dobro, ja jesam ćerka Milana Štrljića i Google to mora da kaže, je li tako? Photoshopira fotografije. Da li mi veruje da ja ne umem da photoshopiram ništa? Sve što ja umem da uradim na fotografiji je da ponekad provučem kroz neki filter, a ja sve ostalo, sve ostalo je za mene zaista viša matematika. Koliko utrošite vremena i energije u to da sve bude na svom mjestu onako kako treba, onda vam Photoshop zaista uopšte nije potreban u životu. Ja sam Iva Štrljić, ovo su bili najtraženiji pojmovi o meni. Evo, mnogo je tih najtraženijih pojmova. Vi nastavite da pratite Mondo portal, a ja ću nastaviti da vas zabavljam nekim novim pojmovima na Google. Do sljedećeg susreta. Uživajte, uživajte i uživajte. Ćao!